sam jednu kutiju od tepane, ima ključ druge, znači jedna strana može da se otvori, drugu stranu treba ključ. Bože, mi će se rodi. Ljube moje. Jeste ti naočar da te snimaš? Kod Martine. Ajde, ves. Jeste ti Kad se vraću u ponedeljak, ja ću ih kupiti cigarete, šta? Ti slobodno vidi ako ih ima, ali ne... Pa ja to gledam, neću da razvaljujem. Neću da razvaljujem, ova strana je bila otvorena. Ovako je kofer bio. Ova strana je zaključena. Da, naravno, ova je bila otvorena i htjela sam samo da vidim ovako, da li se vide na oko i da ih izvučem nekako. A da razvaljujem, neću. Miljana, Miljana, pogledaj me. Taj kofer se i unutra otvara. Znači, ne možeš tako da vidiš i ščiviljićeš devojci to. Ne, nisam ja dala, nego je izgubila jednog dana taj ključić. Znači, taj ključić je kod nje. Znači, imaš li ti taj ključić? Ne, nemam taj ključić. Slušaš li me? Našla sam taj ključić. Šta pričaš, šta sam joj dala? Našla sam na sred poda i pitala sam je li njen. Saslušaj me, unutra... Jel možete da gledate svoj voz? Jel možete? Ja ti kažem da... Pa neću da ga razgovorim, gledam! Da, družila sam si davala i sve, da. Da, ja je napušavala, mislim, davala cigarete dve nedelje. I u čemu je vaš problem, ta patetika, umro je tata, neka mu je laka zemlja koja je umro. Otkud vi znate da li je umro? I otkud vi znate da li je umro i šta je? Ovo je jako ružno što radite. Šta je ružno? Ne radimo, radim, radim, jednina, radim. Radim, devoj kako se ne vrati do ponedeljka, u ostalom, svakog dana ja dobijem cigarete, vratit ću joj. Dve nedelje sam ja davala cigarete, što niste pričali, ružno je kad nije imala ništa ovde. Ni da jede, ni da popije, ni bilo šta. Ne, ja sam sa Olgom, ja zvije stalno komuniciramo, jele smo zajedno, nemoj da pričaš tako. Ali ovo govori o svima vama, ođe. Evo su cigarete, vidi. A ne govori, on bilo kome. Evo su. Samo kako da ih izvučem. Ovo je katastrofa. Ovo je katastrofa. Stavi to. Čime da izvučem, nešto tanko mi treba. Šta ti nije jasno, Sandra? Kradem, da. Kupit ću ju u ponedeljak, je li tu devojka? Nije. Evo su, vidim ih, kako da ih izvučem, a da ne pogledam tu stranu. Jebem ti budale. Svi su oni humani, umri otac, otkud znate da li umraš, ali joj će da promeni nešto? Prođe nebitno, Miljana zbog oca, nego jednostavno čije god da su stvari, stvari su nečije, no ima to nikakve veze. Izvučit ćemo ih. Ja ne uzimam lične stvari, ja uzimam cigarete koje ću uzeti, a one su njom u budžetu, šta? Ne, bila je otvorena ta strana. Ovo zna da otvori Mića tvara ovo. Evo ga. Evo tvoj gleda. Ovako. Miljana. Ovako, da. Samo ovaj deo izvuci. Ček. Ne treba mi tako. Ovo trebam da. Da. Samo to izvuci ovako. Ne, ne, znam kako. Dođi vam. Bane. Nemoguće, nemoguće šta radim. Nemoguće šta radim. Užas. Užas, treba me streljati. Ne, nećeš da ubiješ, nego ovako da izvučemo. Nemoj to tako izlačiti. To mi je dala, ovo, bre. Šta sam ja ovo vidjela? Ujde, pokažem. Ne znam, neku sada ću naći. To, samo to da izlučimo, razumeš? I ona bi nam dala. Znaš koliko sam ja cigreta njoj davala uvek? Ali ovo samo za tebi i mene, jer su... Naravno. Druge, bre, po gali. Ne, paklo. Meni treba cigara. Ne, nego taj kofer je skup, devojka nije imala para za to, nego je pozajmila i znači čim vidite taj kofer? Ja, ozbiljno! Da, ozbiljno! Da, ozbiljno! Evo ja sam u svađi sa njom i kažem ti da, ozbiljno! A za moje stvari, pa šta, uzit ćemo cigarete. Nećemo kofer da oštiti. Ovo je ovo bušenje. Ne, to je bilo otvoreno. Šta je nabirala njihovo? Ništa, bre! Ma, ima cigare u koferu. Našli našli nutra cigarete, pa da ih čivilje to. Zao, druži se s njom je u budžetu i razvaljuje kofer koji košta boga oca. A pre da mi imao pare, ste govorimo jasno. Nego ga je zajmila. Žalostno. Žalostno. Pogledajte svoja posla, što da gledam svoja posla, što da dirate tuđe lične stvari. Zamisli šta bi ti ođe uradilo, da ja budu dostaviti nešto.
Niste realni, stvarno, ja ne vjerujem šta radite. Pa rekla si ti sam. Ko je šapnuo Banića? Samo ja nešto šapnuo. Ti sad jeste bili sa Barakom. Da, ja sam prešla i morala da ne treba. Ajde da polovimo samo, da izvučemo lepo. A ja možemo ovako da izvučemo cigarete, ja ovako. Miljana, što mi se škope, Miljana? A pusti. Bane, gde nemojte, sjebat ćete kako. Gde su cigare? Nemoj samo da ga polomiš. Ljudi, polomit ćete, tako. Tako ćete polomiti se. Ne može se, Miljana, poslušaj me. Pusti. Ja jebaj ključ. Ako može, ako može. Ajde, gledajte svoj posao. Nemoj, molim. Dobro, gledaj svoj posao. Sjebat ćete kofer. Nemojte, tako sjebat ćete. Nije, ni dočekaj još kad se vrati, sjebam kofer. Nema se gdje kofer. Bane, molim. Bane. Nemojte. Pa neću, pa niste me lomio. Ko je polomio, šta? Daj mi Viljuš. Zalomite. Ovo je bilo otvoreno ove strane. To je Mikija zvorio prošli put. Ajmo kod Mikija. A moje cigare sa njom što sam delio. Bane, sad čekaj samo minut. Sekund, samo da ti kažem. Čekaj da završim ovo pa ću doći. Sad čekaj samo sekund da ti kažem. Jesi čuo sad kad sam pitala Bane? Bane, ajde! Mi ti ništa rekla, rekla mi je Sanja. Dobro, ne moraš mu ući. Okej, rešit ćemo to. Gde su mi imali... Nija, gde su pajetini? Kakvi kreteni patetičari! Aha, a ne mogu očima da gledaju. A glume mi ludilo. Oni prvi kradu, ja i dve nedelje, devojci, nedelju dana kad bila tu sve šta god je trebalo. I ona bi mi samo rekla, uzmi ako si. Kradete joj cigare. Kradete joj. Šta će, devojka, otac i umru, uzimate joj cigare. Zamisli ti tu patetiku i tu logiku. Ali ovo nikom neće dobiti cigaru sad. Naravno da neće. Zbog jedni cigara pokidaš devojci kofer. Miki? Miki? I ko zna koliko ima cigara, možda ima i pet cigara. Samo da te zamolim, da mi otvoriš ovu stranu. Molim te, hitno je. Koliko? Ja sam Miljana, pogledaj. 300 eura. Da, Miki, jer si ti već otvarao. Cigara ima zbog toga. Ne znam. Nema ga. Janjuše, može jedna pljuga, vrati u skafu, molim te. Idi, pusti me, spavam, ženo, kako gdje sam onda me probudiš, da bi ja obio kofer. Jednu pljugu vam za kafu, vrati. A je. A ne može ničem drugim da se to... Ne mogu čime da otvoriš, šta da uzmem, dobijem, čekiće me. Kofer. Vidi, ti stoliko nenormala da je to strašno. Čekaj, volim ću ove sada da obijate. Ajmo, ajmo vamo. Ljudi, vidite da spavam, bre! Dobro, izvini. Jebla te život, kako je ove poštovano. Izvini, Miki. E, ovako ću ja prstima polako da...